pitanje za ministra Zlatibora Lončara. Volite. Pitanje je, dakle, pošto smo već razgovarali o ovome pre 2 dana, dakle, da li ste posećivali Zorana Vukojevića Vuka i vršili pritisak na njega 2004. godine da ne svedoči u postupku protiv zemunskog klana? Hvala. Hvala. Ja najiskrenije poštujem vašu upornost, ali meni je mnogo žao što ne mogu da pomognem da vi ostvarite cilj za koji ste dobili naknadu, da širite tu priču, da me napadate. Stvarno mi je žao. Morate odgovor da tražite, kao što sam vam rekao, kod nadležnih organa. Nisam zadužen za to, postoje ljudi koji su zaduženi za to i kažem i želim vam više sreće. Možete samo da odgovorite na pitanje? Hvala vam. Želja, prijatno, hvala svima. Ja bih da razgovaramo, nije nikakav problem. Hajde da sednemo, onda da razgovaramo. A zašto nećete da odgovorite? Mi ćemo dolaziti dok god ne budete govorili.